Srpska radikalna stranka je nizom aktivnosti u poslednje vreme pokrenula različite akcije. Jedna od akcija je i besplatna podela knjiga profesora doktora Vojislava Šešelja u raznim gradovima širom Srbije. Danas je na red došao Niš i evo u Nišu smo se danas okupili i delimo 3000 primeraka najnovijih izdanja Srpske radikalne stranke, odnosno knjiga profesora doktora Vojislava Šešelja, njegove knjige. Ono što je bitno još da vam kažem da ovom prilikom dajemo i prikupljamo potpise peticije protiv nakaradnog zakona koji je naprednjački režim želi da na mala vrata, kažemo tako, ugura u Skupštinu i da tom prilikom se taj zakon o takozvanim istopolnim zajednicama i usvoji. Već od jutra smo prikupili preko 500 potpisa Nišlija i očekujemo još veće interesovanje, jer ovo događaj samo što je u stvari i krenuo. Mi smo do sada širom Srbije prikupili preko 80.000 potpisa. Cilj nam je da prikupimo 100.000 potpisa i kao građansku inicijativu predamo Narodnoj skupštini Republike Srbije kako taj zakon uopšte ne bi ni ušao u Skupštinu na razmatranje.